Pored izbora za nacionalne savete, sledeće godine je predviđena i kao godinu koju ćemo raditi na izgradi, odnosno otpočeti izradu strategije o ljudskim pravima i u tome ćemo biti prva jedinstvena država u Evropi, a verujem i kad uđemo u Evropsku uniju da takav dokument, takav planski programski dokument neće imati ni jedna država u Evropi. To će biti planski dokument koji će, verujem, to je moj cilj, da koordinira, veže sve one koji učestvuju ili u garantovanju ljudskih prava ili u njihovoj zaštiti.